Ne može da zavim čoku. Hoće da nazavi sa tobom? Ne može. Ja reću. Neće se. Zašto neće? Ja hoću. A živjeli, Gile. Živo, Gile. Ljubite, brat. Živjeli. A zašto neću? Zašto? Nisu pravi. Jeste. Nadavi čovjek od uprave. Nadavi se. Gde je? Gde je? Desno. Znaš gde? Ne. Ne znaš desno, levo. Tam gde, ali... Right and left. Rich left. Ajde, ajde. Ska meni da ću. Ajde. Ajde, ajde. Pravo, ajde. Ajde, ajde, pravo. Neće vedati. Da, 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 pokaži. Da. Ajde. Pazi da te ne... Odmah. Čale, čale. Poštovanje, poštovanje. Poštovanje, poštovanje. Pazi da te ne odvede u patinu. Nema šans. Ili pravo. Ja se Gila, ovaj tebe nešto zezao? Da. Svi me zezao. A se napio, ej. Ko bre? Ovaj. Ko dupe? Ne znam, ne znam ko.